sitnica bukti rat između Tare i ŠA. Pljušte teške uvrede i optužbe, Simova jedva došla do reči. Haos. U toku je emisija gledanje snimaka, svađa Tare Simovi ŠA se nastavlja. Zamerao sam ti to ranije, rekao je ŠA. Tara, ti možeš uvek da iskoristiš, rekao je Karić. Nek radi šta hoće, samo da me ne vređa, rekla je Tara. Istripovala je da će da napravi od mene debila koji će da juri za njom, ali joj to nije uspelo. Kad je videla da nisam onaj Nenad od prošle sezone, rekao je ŠA. Da li ti imaš nešto dobro zbog čega se vraća? Pitao je Karić. Devojka misli da može sa mnom da se posprda, da me pridobije, napravi ludaka, ali dobila je ništa, rekao je ŠA. Rekao je da kad bi mogao, nosio bi moje oči kao uspomenu. Ja sam na to pala i sva sam se raspilavila, rekla je Tara. Jel si ti želela da ga poljubiš? Pitao je Milan. Da. Rekla je Tara. Ona se napila, htela se sprdati, kad je pustio alkohol, rekao je Fran. Ja ne znam, šta da kažem, rekla je Tara, dok je ŠA imitirao i zasmejavao za drugare. Mene je blam, tebe i sramota me je, rekao je ŠA. Za najnovije vesti iz realitija i estrade kliknite subscribe, like i zvonce. Svaki dan najnovije vesti, zato nas zapratite.